rezimirali smo ovu godinu i u stvari današnji sastanak je bio više okrenut tome šta ćemo raditi u 2020. godini. I mogu da kažem da smo veoma zadovoljni, puno događaja smo napravili u prošloj godini. A s druge strane, naše članice, ja mislim da očekuju da u ovoj godini budemo bolji. Planiramo neke nove edukacije, odnosno one koje smo do sada radili. Nastavit ćemo i ono što smo do sada radili. Naročito smo zainteresovani da u Pirotu, u kome Tigar Tires ima svoj veliki pogon, napravimo u sledećoj godini jedan program koji se tiče bezbednosti saobraćaja. To će biti naš novi izazov, ali kada taj projekat u neki način osmislimo, mi ćemo o njemu i pričati.